Deseta sednica opštinskog štaba za vanredne situacije bila je posvećena takozvanom tornadu, elementarnoj nepogodi koja je 8. juna zadesila Ljukovo. Zamenik predsednika opštine i predsedavajući na sednici Milan Bodiroža o izveštaju Komisije za procenu štete kaže: Komisija je odradila svoj posao, dostavila nam izveštaj gde je evidentirano oko 20 i nešto nadgrobni spomenik i ploča koje je tornado, kako smo ga tako nazvali, napravio, i jedan objekat gde su znatno oštećene, kažemo uslovno poljoprivredni objekat, gde je oštećeno više u jednom poljoprivrednom domaćinstvu, više objekata je oštećeno. Tako da komisija je dostavila informaciju gde je procenjena šteta na nadgrobnim spomenicima oko 2.625.000 dinara i oko nešto malo manje od 90.000 na poljoprivrednom gazdinstvu u Ljukovu. Doneli smo odluku da predsedniku opštine prosledimo i taj izveštaj i zaključak štaba da spram mogućnosti naše, odnosno lokalne samouprave, iz budžetske rezerve opredeli deo sredstava kako bi pomogli našim sugrađanima, odnosno stanovnicima mesne zajednice Ljukovo, u saniranju nastale štete i na mesnom groblju i naravno na građevinskom objektu. Procenat koji će biti opredeljen, to će biti verovatno na opštinskom veću, tako da će predsednik opštine doneti odluku sa koliko sredstava će iz budžetske rezerve pomoći sanaciju nastale štete koje se desilo na Ljuku. Inače, stalna budžetska rezerva koja je namenjena za ove potrebe iznosi ove godine 1.800.000 dinara, a ukupna šteta je 2.713.893 dinara. Grad od 22. juna bio je u tački dnevnog reda tekuća pitanja, jer je tek završen popis, prijava šteta opštinskoj komisiji, a Bodiroža ovako obrazlaže: 3.073 zahteva su podneta u opštinu Inđija, s time što su ti zahtevi, u njima je kombinovano i građevinski objekti i automobili, samo nije poljoprivreda. Tako da od tih 3.073 jučerašnje informacije od negde u 14 časova da je u policijskoj stanici u Inđiji prijavljeno 430 zahteva za štetu na putničkim automobilima, koji će se, verovatno teško da je, to je stvar koja je u nadležnosti osiguravajućeg društava, ali 3.073 zahteva su ukupno podnete u opštinu Inđija. Sledi ažuriranje, razvrstavanje po kategorijama, šta je putničko vozilo, šta su crepovi, odnosno građevinski objekti. Komisija je već radi, Komisija za procenu štete na građevinskim objektima. U ponedeljak će biti formirana Komisija za procenu štete na poljoprivredi, u ratarstvu i voćarstvu. Tako da, mada je već Agencija za ruralni razvoj snimila situaciju u Novom i Starom Slankamenu, delu Krčedina, tako da u toku naredne nedelje ćemo imati tačne podatke o nastaloj šteti i na građevinskim objektima i u poljoprivredi, odnosno u voćarstvu. Na sednici štaba saznalo se da su na području opštine Inđija aktivne 11 protivgradnih stanica, da je sektor za vanredne situacije rebalansom republičkog budžeta olakšan za 1.800.000.000 dinara i da opštine za protivgradne rakete od republike mogu da očekuju ništa. Šanžer protivgradne stanice je napunjen sa 6 raketa i u toj matematici za rakete na području opštine Inđija, a po pojedinačnoj ceni od 30.000 dinara, treba tačno 1.980.000 dinara, dakle 180.000 više od stalne budžetske rezerve.